neka budu vaša bedra zapregnuta i sveće zapaljene. I vi kao ljudi koji čekaju gospodara svog, kad se vrati sa svadbe, da mu odmah otvore kako dođe i kucne. Blago onim slugama koje nađe gospodar kad dođe, a oni straže. Zaista vam kažem da će se zapregnuti i posadit će ih i pristupit će te će im služiti. I ako dođe u drugu stražu i u treću stražu dođe i nađe ih tako, blago onim slugama. Ali ovo znajte, kad bi znao domaćinu u koji će čas doći lupež, čuvao bi i ne bi dao potkopati kuće svoje. I vi dakle budite gotovi, jer u koji čas ne mislite, doći će sin čovečiji. A Petar mu reče, Gospode, govoriš li nama ovu priču ili svima? A Gospod reče, ko je dakle taj verni i mudri pristav kog postavi gospodar na čeljadi svojom da im daje hranu na obrok? Blago tom sluzi koga došavši gospodar njegov nađe da izvršuje tako. Zaista vam kažem, nad svim svojim imanjem postavit će ga. Ako li kaže sluga u srcu svom, neće moj gospodar još zadugo doći i stane biti sluge i sluškinje i jesti i piti i opijati se, doći će gospodar toga sluge u dan kada se ne nada i u čas kada ne misli i rasjeći će ga i deo njegov metnuće s nevernima. A onaj sluga koji zna volju gospodara svog i nije se pripravio, niti učinio po volji njegovoj, bit će vrlo bijen. A koji ne zna pa zasluži boj, bit će malo bijen. Kome god mnogo dano, mnogo će se iskati od njega. A kome predade najviše, najviše će iskati od njega. Ja sam došao da bacim oganj na zemlju, i kako bi mi se htelo da se već zapalio, ali se meni valja krstiti krštenjem i kako mi je teško dok se ne svrši. Mislite li da sam ja došao da donesem mir na zemlju? Ne, kažem vam, nego razdor. Jer će ocele pet u jednoj kući biti razdeljeni, ustaće 3 na 2 i 2 na 3. Ustaće otac na sina i sin na oca, mati na kćer i kći na mater, svekrva na snahu svoju i snaha na svekrvu svoju. A narodu govoraše, kad vidite oblak gde se diže od zapada, odmah kažete, bit će kiša. I biva tako. I kad vidite jug gde duva, kažete, bit će vrućina. I biva. Licemeri, lice neba i zemlje umete poznavati, a vreme ovo kako ne poznajete? Zašto pak i sami od sebe ne sudite pravedno? Jer kad ideš sa svojim suparnikom knezu, gledaj, ne bi li se na putu s njim poravnao da te ne pritegne sudiji i sudija da te ne preda sluzi i sluga da te ne baci u tamnicu. Kažem ti, nećeš odande izići dok ne daš i poslednji dinar.